Fotosavez Srbije raspisuje konkurs pod nazivom U izolaciji sa željom da njegovi članovi kroz svoje objektive zabeleže dokumentaristički jedno potpuno novo životno iskustvo, ali i da umetničkim sredstvima koje pruža fotografija daju lični doživljaj izolacije, karantina i ograničenog kretanja. Ja sam, gledajući ove fotografije koje dolaze, video da neke autore koje znam po njihovim fotografijama iz nekih ranijih ciklusa, autorskih, video sam da oni sada istražuju neki svet koji je u njima na jedan drugi specifičan način, a da neki drugi autori opet istražuju svet koji je neposredno tu pored njih. Nekada je to ograničenje, kada stavite neke ograde, vam pružaju neke nove mogućnosti. Fotografi su tokom 6 nedelja slali po jednu fotografiju dnevno. Od pristiglih radova žiri je odabrao 85 slika i nagradio najbolje. Prvu nagradu na konkursu dobio je Hadži Miodrag Živadinović za vrlo upečatljiv rad nazvan Hoću napolje. Drugu nagradu osvojila je Milena Milenković za fotografiju pod nazivom Umotano. Motiv koji je na ovoj fotografiji za koju sam ja dobila nagradu je akt. To je inače nešto čime se ja bavim, ali u potpuno drugačijim okolnostima, napolju, na terenu. I ovaj sad neki potpuno novi pristup, eto, izrodio je nekom baš onakom fotografijom koja je neuobičajena za moj rad. Duško Vukić je nagrađen za kolekciju fotografija na temu izolacije, koja je nastala kao lično iskustvo života u 4 zida i okrenutosti sebi. Ja sam se u svakom slučaju dobro zabavljao, pogotovo kad je čovek po 3-4 dana smešten u 4 zida. Bavio sam se svim mogućnostima što fotografska tehnika dozvoljava, duge ekspozicije, mračne prostorije, igra sa baterijskim svetlom. Izložbu najboljih radova je kao i uvek uspešno organizovao Fotoklub Ponjavica iz Banatskog Brestovca, koji inače ima dugu saradnju sa Fotosavezom Srbije.